Možete li da zamislite lepši izlazak sunca na gotovo samom kraju sveta? Ide u Argentinu. Ovaj brod je napravljen u Londonu 1869. Evo, priznaću vam jednu stvar. Ne znam zašto me toliko impresionira ova olupina, ali morate priznati da izgleda neverovatno. Neverovatan je taj osjećaj kad se gotovo nalazite skoro na kraju sveta. Taj osjećaj da ste bukvalno negde sami u sred ničega je potpuno neverovatan osjećaj. Nastavljam jedinim putem kroz najveću pustaru Patagonije. Konačno, verovatno svi znate iz Happy Feeta, on je najveći, posle njega ide kraljevski pingvin. S obzirom da se ja nalazim tačno na mestu gde se spajaju oba okeana kroz Magellanov brod. Ovde dan u ovom periodu godine traje najkraće. Da li vi verujete ovo što vidite sada? Ja bukvalno stojim na sred puta, na kraju sveta, na ostrvu gde skoro da i nema ljudi i na sred puta vabim lisice poput nekog psa u parku. Potpuno su mirne, neverovatno. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. U čileanskoj Patagoniji sam već neko vreme, a kako se moj boravak ovde na samom kraju sveta bliži kraju, pokušavam na sve načine da realizujem odlazak do ognjene zemlje, najjužnije oblasti kontinenta, odmah uz Argentinu i najbliže Antarktiku. Nakon nekoliko dana potrage, konačno krećem na taj put. Pre zore rane, dok svi spavaju. Kako drugačije? Možete li da zamislite lepši izlazak sunca na gotovo samom kraju sveta? Nisam baš na samom kraju sveta, ali nisam ni daleko. Hladno je jutro, krenuo sam kako bi snimio kraljevske pingvine, ali nisam mogao da ne zastavljam na ovom mestu, još nisam prešao na ognjenu zemlju i nalazim se na samoj granici gotovo sa Argentinom. Ovde stalno prolaze kamioni i stalno ima nekog transporta. S obzirom da, kao što sam rekao, nedaleko odavde je sama granica sa Argentinom, ali glavna poenta ovog mog izlaganja i sada snimanja jeste ovaj predivni izlazak sunca. Nije obećavalo nešto jutro, bilo je hladno, bilo je tmurno, juče je cijel dan padala kiša, ali to je Patagonija. Uvek nikad ne možete da se ostanete, posebno u ovom periodu kada je jesen i početak zime. I oni stalno prolaze, trudio sam se nekako da nađem baš onaj pravi moment da nema kamiona, ali sad jedan ide ispred mene. Sad će da uđe u kadar. Ide u Argentinu. Samo par kilometara dalje od trajekta i čuvenog Magellanovog Moreuza koji će me odvesti na ognjenu zemlju, nalaze se dve olupine broda. Priča je sledeća. Pogledajte samo deo ove grdosije koje se nalazi s moje desne strane. Ovaj brod je napravljen u Londonu 1899. godine. Okeanom dolazi u Čile na ovo mesto. Tako da od 1900-ih pa do sve 1970-ih, čitavih 70 godina obavlja razne trgovačke akcije ovde po Patagoniji i po ostrvima. Naime, stanovništvo se ovde pre svega bavilo uzgojem životinje, pre svega to su bile ovce, ovce su dovožene ovde i onda su razvožene na različite delove ostrva. I od 1970. godine stoji ovde. Znači, ono su otprilike stoji nekih 50-ak godina na ovom mestu i ovo je pre svega rezultat lokacije na kojoj se nalazi. U pitanju je uticaj morske soli, s obzirom da se on nalazi na samoj obali. Morska voda utiče naravno na sam brod i zbog toga on izgleda kao da stoji ovde najmanje
500 godina, ali ne, on stoji samo 50 godina i za njega se nalazi još jedan. Danas su ova dva broda nacionalni spomenici Čilea i jedan od zaštitnih znakova Patagonije. Evo, priznat ću vam jednu stvar. Celu neku najavu koju sam želeo da kažem ovde sam odradio ispred samog broda, međutim tad nije bilo lepo ovako sunce. I onda sam iskoristio priliku da stanem ovde i da ponovim tu najavu, ali neću je ponavljati s obzirom da sam je već rekao ispod, nego sam samo želeo da imam ovaj kadar. Iskoristio sam izlazak sunca, a kao što vidite sad on lagano nestaje, a nestajem i ja s obzirom da me čekaju kraljevski pingvini. Drago mi je što sam posjetio ovo mesto i što sam imao takvu privilegiju da u sam izlazak sunca budem na ovo mesto. A vreme je ovde nepredvidivo, pa se sunce ponovo pojavilo. I da, još uvek sam ovde. Ne znam zašto me toliko impresionira ova olupina, ali morate priznati da izgleda neverovatno. Uz ovo sunce, mislim da savršeniji kadar nisam ni mogao da dobijem. Neverovatno. Rekao sam otprilike pre nekih sat vremena da ću da odem odavde, ali još uvijek ne odlazim. A sad je definitivno vreme da idem dalje jer me čekaju kraljevski pingvini. Nešto potpuno neverovatno i jedino mesto gde možete da ih vidite u Južnoj Americi, verovali ili ne. Ali to je već druga priča. Napuštam ovo mesto. Trajekt je došao na vreme, pa zaplovi smo. Verovali ili ne, upravo sam napustio kopno. I nalazim se na Magellanovom prolazu, čuveni Magellanov prolaz. I ovo je jedna od najjužnijih kopnenih tačaka južnoameričkog kontinenta. Na trajektu sam i imam neki pola sata vožnje do ostrva Ognjena zemlja, gde se i nalazi jedina kolonija kraljevskih pingvina na čitavom južnoameričkom kontinentu. Neverovatan je taj osjećaj kad se gotovo nalazite skoro na kraju sveta. Ognjenu zemlju kao ostrvo nazivaju pustinjom Patagonije. Jasno vam je i zašto. Zbog toga što ovde nema ništa sem ovih predivnih pejzaža. Predivnih. Meni je ovo predivno. Taj osjećaj da ste bukvalno negde sami u sred ničega je potpuno neverovatan osjećaj. Magellanov Moreus povezuje Atlantski i Tihi okean i pripada Čileu. Nazvan je po čuvenom moreplovcu Magellanu, koji ga je otkrio 1520. ploveći kroz njega tražeći ostrvo Začina, odnosno Molučka ostrva u Indoneziji. Do prokopavanja Panamskog kanala 1914. bio je veoma značajan za pomorski saobraćaj između dva okeana, ali veoma opasan zbog podvodnih stena i lednika koji se spuštaju sa Ognjene zemlje. Današnja plovidba prošla je bez ikakvih problema, pa se napokon iskrcavam na Ognjenu zemlju i nastavljam jedinim putem kroz najveću pustaru Patagonije. Ognjenu zemlju dele Čile i Argentina. Argentina kontroliše istočni deo ostrva dok zapadni pripada Čileu. Ime joj je dao ko drugi nego Magellan, navodeći u svom dnevniku 1520. da je još sa mora video mnogo vatri domorodaca, koji su čekali u šumama da iz zasede napadnu njegovu flotu. To je možda i jedan od glavnih razloga zašto su prvi Evropljani došli tek u drugoj polovini 19. veka, na vrhuncu patagonijskog gajenja ovaca i zlatne groznice Ognjene zemlje. Danas je izvlačenje i prerada nafte glavna ekonomska aktivnost, što sam se lično uverio, videvši brojne fabrike na većem delu puta kroz ostrvo.
Iako deluje kao mesto gde nema života, to ipak nije tačno. Beskrajne stepe prekrivene oskudnom vegetacijom glavni su izvori hrane ovcama i govedima, koje malobrojno lokalno stanovništvo uzgaja manje za ličnu upotrebu, a više za prodaju, pre svega u susednu Argentinu i unutrašnjost Čilea. Naravno, divlje guske, patke i lešinari sastavni su deo ovih pejzaža, na gotovo samom kraju sveta, gde se svako snalazi na svoj način kako da preživi surove uslove. Ovi krajevi ne mogu da se zamisle bez divljih gvanaka, pa ove krznene životinje prilagođene najsurovijim uslovima života slobodno tumaraju ognjenom zemljom. Posle ove bogate faune stižem konačno i do najznačajnije vrste arhipelaga – kraljevskih pingvina. Konačno. Nisu li divni? Morat ću kasnije malo da im priđem bliže objektivom, jer dalje ne može, dode je dozvoljeno. Ovdje je čuveni kraljevski pingvin, jedina kolonija ove vrste koja se nalazi na južnoameričkom kontinentu. Ova vrsta pingvina je jedna od najvećih u svijetu, od 18 vrsta pingvina. Oni su na drugom mestu, na prvom mestu je čuveni pingvin iz, verovatno svi znate, iz Happy Feeta, on je najveći, posle njega ide kraljevski pingvin. Od najvećih carskih pingvina razlikuju se po narandžastoj šari na gornjem delu grudi. Žive kao i svi u kolonijama i hrane se ribama, lignjama i planktonom, pa rone do dubine od čak 300 metara. Ko bi rekao da su takve atlete u vodi na osnovu ovakvog izgleda? Mogu da narastu do skoro metar i teže oko 15 kg. Mladunce hrane tako što pojedu ribu, delimično je svare, pa im povrate za obrok. Kada pričamo o podmlatku, oni prvi put ulaze u vodu sa tek godinu i par meseci. Njihovi roditelji su pre toga ležali naizmenično i grejali jaja 55 dana. Nakon izleganja, ptići su skriveni u debelom sloju perja roditelja, koji se menjaju na svakih par dana. Jedan čuva, jedan lovi, i tako u krug narednih 40 dana, kada su mladunci dovoljno veliki da mogu sami da se zagreju i zaštite od većine predatora u okruženju, poput ptice grabljivica na kopnu, jer u vodu još uvek ne ulaze, zbog kitova ubica i morskih leoparda. Ovo je jedno od najidealnijih mesta kako bih mogao da vidim celu koloniju. Ispred je okean, a njihova kolonija je smeštena na ovim nekim malim sprudovima koji se nalaze između ovih kanala koji se direktno ulivaju u okean. Kada kažem okean, mislim i na Atlantik i na Pacifik, s obzirom da se ja nalazim tačno na mestu gde se spajaju oba okeana kroz Magellanov prolaz. Znači Magellanov prolaz je zapravo konekcija između istočnog dela i zapadnog dela, odnosno Atlantskog okeana i Pacifika. Nevjerovatna stvar. Našli su baš na idealno mesto da se nastane i kao što sam rekao, ovdje ih ima negde oko 50. Kraljevski pingvini su monogamni, ali samo tokom jedne sezone. Toliko dugo su verni svom partneru i ne gledaju druge. Svoje mladunce ostavljaju jaslicama, prepoznatljivoj formi zajedničke brige o potomstvu koja je karakteristična za sve vrste pingvina. Odlično su prilagođeni životnoj sredini, karakterističnoj po ekstremnoj klimi podantarktičke regije. Da bi održali toplotu, razvili su 4 sloja perja. Spoljni je mastan i ne propušta vodu, dok 3 unutrašnje služe za toplotnu izolaciju. Kada se tek rode, mladunci nemaju spoljni sloj perja i zbog toga ne mogu da plivaju dok ne dostignu zrelost. Ja sam jedan od posljednjih posetilaca koji su došli ovde s obzirom da je polako počinje ovde zima, odnosno kraj jeseni, početak zime i ovo neće raditi sve do nekoliko meseci kada krene
ponovo proleće. Oni su ovde stalno, ne idu nigde, ne migriraju, nego ostaju ovde preko cele godine i na proleće im stižu mladi. Ženke i mužeci ne mogu da se razlikuju, naravno, ali definitivno možete da razlikujete mlade, s obzirom da oni još uvek imaju to ono fluffy perje, baršunasti su, i ove divne boje će dobiti tek kasnije kada to perje im opadne, znači kada krenu da se mitare i da dobijaju to ono belo, crveno, narandžasto, žuto perje, po čemu su i predivni. Budućnost ove vrste, nažalost, nije baš svetla. Očekuje se da će 70% kraljevskih pingvina naglo nestati za manje od 80 godina, usled zagrevanja okeana, jer neće više biti toliko mesta za razmnožavanje. Drugi problem je komercijalni ribolov, koji bi mogao da iscrpi njihov glavni izvor hrane. Hladno je, zato sam u ovoj jakni, ispod imam tonu neke garderobe. Još malo ću se zadržati ovde, jer polako počinje da pada noć. Ovde dan u ovom periodu godine traje najkraće, smrkava se već negde oko 5 najkasnije, a u 8 ujutru, verovali i ne, još uvek je mrkli mrak. Tako da, s obzirom da je već oko 3, morat ću da krenem dalje kako bi uhvatio poslednji trajekt i napustio ognjenu zemlju. Vredelo je doći ovde i uživati, kao što sam rekao još jednom, pored ove jedine kolonije kraljevskog pingvina na južnoameričkom kontinentu. Vreme je da se vratim na kopno. A kao što to obično biva kada se najmanje nadam na snimanju, najzanimljiviji momenti dogode se na mestima gde ih nikako ne očekujem. 1, 2, 3, 4 lisice na sve puta, ovo je nevjerovatno. Inače, one su ovde navikle, s obzirom da jedini ljudi u stvari koji se zadržavaju na ovom ostrvu ovde je blizu ovde luke i ovde se nalazi trajekt koji prelazi na sam kontinent, odnosno u Čile. Mislim, i ovo je Čile, ali prelazi na drugu obalu. A one su jednostavno ovde navikle da dođu zato što im stalno neko nešto baca. Pomeri se s puta. Ovde ima 4 lisice, a verovatno, siguran sam da ih ima još neko. Evo ovde još jedna. Ne plašite se, čoveče, pa šta je? Ovo nikad nisam probao. Dođite, ajde. Dođi, ajde, dođi. A? Da li vi verujete ovo što vidite sada? Ja bukvalno stojim na sred puta, na kraju sveta, na ostrvu gde skoro i da i nema ljudi, i na sred puta vabim lisice poput nekog psa u parku. Dođi, ajde, dođi. Ovo je potpuno nadrealno, ali ajde da napravimo neku foru. Moram da izgledam super ovde na snimku. Tako, to sam tražio. Da ti budeš u prvom planu. Aha. Znači, ovo je neverovatno. Nemoj da bežiš, ajde, dobro. Obožavam kad nema negde ljudi, a ovoliko životinja. Da mi je neko rekao da ću da jurim lisicu na sred puta u ognjenoj zemlji, nikomu ne bi verovao. Ali vidite kako ona lagano. Gdje si, dođi. Ovo bi mi bio vrhunac da mi još dođe lisica. Dođi. Ali pogledajte snimak. Mislim da bolji snimak divlje zveri u civilizaciji nikad nisam snimao. Evo pogledajte gde se ona nalazi. Ide auto lagano, ali ona ne mari ništa. Južnoamerička siva ili patagonska lisica endemska je vrsta juga Čilea i Argentine, pre svega Patagonije i ognjene zemlje. Odgovaraju joj razna staništa i može da preživi kako visoke, tako i niske temperature,
koje su ovdje na ognjenoj zemlji itekako prisutne, s obzirom da se nalazi na samoj granici polarnog kruga. Svaštojedi su pa hranu ne biraju, uključujući nažalost i ljudsku hranu, koju im bacaju kamiondžije pokraj puta dok čekaju da se ukrcaju na trajekt. To nije dobro, jer će ovi mladunci izgubiti prirodni osjećaj da love. Zavisit će od tih par zalogaja hrane koju nikako ne bi trebalo da jedu, što na duže staze znači samo jedno: nestanak vrste. Nije normalno da divlje vrste ovako opušteno i slobodno prilaze ljudima, ali su decenijama očigledno navikle na to, pa sam sasvim siguran da su ne samo ove nego i prethodne generacije lisica izgubile urođeni instinkt za lovom. Ovo definitivno nikad u životu niste ni mogli da pomislite, vidite, sad je pobegla, mačka je bila zajedno sa dve lisice, ne znam da li je čudnije zbog toga što je mačka sa dve lisice i ništa se ne dešava, ili je to što se ove lisice, uopšte mene ne plaše, stoje ispred kolone kamiona koji iz Argentine prelaze u Čile preko ognjene zemlje i čekaju ovaj trajekt kao i ja. Čekaju hranu, potpuno su mirne, neverovatno. Ovo su otprilike liščići, mlade su, vide se po njima. Možda vidim koliko su pitome, ajde da probam. Da li ste nekad prišli lisici na metar? Nevjerovatno. Današnji dan bio je dug, ali nikada mi brže nije prošlo vreme, jer iskusio sam mnogo toga gotovo na samom kraju sveta. Dok čekam trajekt koji će me odvesti na kopno do Patagonije kroz čuveni Magellanov prolaz, ćaskam sa kamiondžijama. Kažu ne vole da se snimaju, ali rado pričaju sa strancima. Dolaze iz Argentine i prevoze ovce i goveda u Čile. Sa njima sam se i ukrcao na trajekt i time konačno završio svoju pustolovinu kroz neverovatni Čile. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Manga! Manga! Trip! Trip! Jej! Black and Easy, prava Turska, spremna da putuje.